Uništila sam Dejanu život. Dalila se slomila, moli za oprost. Ne može niko da je uteši, samo supruga Lonije ne vidi. Dalila Dragojević ne uspeva da se uteši, te se setila Dejana, svega što je izgubila, pa oplela po Filipu caru. Rekao si mi da ćeš ići sa mnom i u vatru i u vodu. I ti i matora ste mi to rekli. I šta sam sada dočekala? Dopustila sam sebi ovo, vikala je Dalila. I mi smo ti tu, i ja i matora. Smiri se, uradila si šta si uradila, ljudi pogreše, govorio je Mića. I šta sad? Nastavljala je Dalila. Ne mogu da kažem da si uradila dobru stvar, ako nije dobro. Ljudi greše, nije strašno, stoji iza svega, nije problem ništa. Sada si slobodna, sve je u redu, rekao je pevač. Uništila sam Dejana, uništila sam sve, ne mogu sebi to da oprostim. Poverovala sam u sve laži koje je pričao, gleda me u oči i laže. Plakala je Dalila. Razgovor u sobi za izolaciju se nastavio. Marko Đedović je i dalje šokiran time što su se Maja Marinković i Filip Car ljubio. Plaši me njena mirnoća, popila lek, spavala, kaže mi, vidi, osetim, radiš neispravne stvari, govorio je car o Dalili. Meni je žao Dalile, priznao je Đedović. Za tri života ne može da bude žrtva, nije mi je žao, rekla je Maja. Ne znam, koga mi je više žao, Dalile, Dejana ili mene, dodao je Filip. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.